1, 2, dobro večer svima! Dobrodošli na drugi Red Bull MC Battle ovdje u Beogradu. Ekipa, da vas čujem jednom, šta se radi ovdje? To se ne radi. Ok, skupili smo se ponovo da vidimo ko je najbolji ovdje u ovom freestylu. Imamo ekipu na bini, imamo sve. Htio bih prvo da pozovem naš žiri večerašnji. Htio bih pozovem Mikrija u kuću. Da vas čujem jednom za Mikrija. Drugi član žirija koga ću da najavim je Struka. Vidi ga, vrati. Sigi Struka, da vas čujem. I treći član žirija, stariji gospodin Gruje u kući večeras. Čujem jednom za Grua! Ok, došli je trenutak da predstavimo naše takmičare. Znate što si polovio, odmah si došao, sve si pokvario, jel? Ne mogu da verujem. Ok, da vas čujem jednom za žiri, molim vas još jednom. Hvala lepo. Ok, sada ćemo da najavimo ove sve učesnike koji su tu večeras došli da se bore. Htio bih da predstavim Grasshopper je u kući. Ok, imamo Beli je u kući, gospodin White. Ice Teja je u kući, ženski MC jer je večeras. Dripac je u kući isto, Dripac! Dođu vamo! Neće Dripac. Došću jednom za Riga Drija! Pinky Montana! Rizlone! Ule za Vunje! Cool! Zekaj! Deda je u kući, deda! Deda! Miksa! Jana! To je muško. Don Draki! Buka je u kući isto. Kza. I posljednji, ali ne najmanje bitni, Samuraj Krek. Ok, da vas čujem jednom za sve učesnike večeras. Učesnike bi zamolio da se vrate na svoje prvobitno mjesto pa da pređemo na battle. I molim vas jedan shoutout za DJ Rejda i DJ Mrkija. Odrali su. Hoćemo da vidimo taj raspored kako izgleda. Može! Ok, prvi u ringu su Dripac i Z Cool.